Изгледаме дошче нещо на видео. Да не ще играчи камио мигрицу и у прошлой епизоди сте видели како се то ради. И чекайте само да я повитягнем. Неч. Evo ga, znači moj kamion je Scania. I da. Znači da pavite 100 milijuna lajkova. I razvalite subscribe. Da, water. Kako je ocesta više? Kode misli da. Znači glupe su ceste. I da, ne mogu, zato što nisam odvezao ovo. I da, sad ovo. I sad ćemo u novi kamion. Napišite mi u komentare koji hoćete kamion za drugu epizodu. Da li hoćete Volvo, MAN ili Scania? Znači, ovaj ćemo, lololo. Ajde, dodaj gas. Gde ja idem? I da. Napravit ću ovu kameru zato što ovdje se vidi malo belo, a kod mene sve kako treba. Znači nisam se opio, sad samo se gledao u vas. Da.